Znači, ja lično, znači da sam čula, da sam videla to što priča Alen katalog i to, ne da je prostitutka. Ali da je da to da ne valja što radi, ne valja. Izvini, molim te, ne možemo Natašu da srstavamo u grupu devojaka gde je Jovana. Naravno da ne! To mi ti pričam, to da! I da si je zato zbog mensura otpratio i da si je za... Čuli napolju, bre, si normalan, šta je s tobom? Hoću samo da kažem, odakle, bre, ja ne znam, možda ja živim u najvećoj selendri na svijetu. Možda je moj bar najveće selo, ali ljudi, odakle ove djevojke sa 20 godina znaju sve vlasnike? Paola, već je tvoje napolje. Stani, Marko, jebote, pa stani kad me pitaš. Odakle, ljudi, ja sam ovdje već treća sezona za redom. U Zadruzi 2 svaka od 20 godina je znala svakog vlasnika restorana, kafića popularnog i svakog bogatog momka u Beogradu. U Zadruzi 3 svaka djevojka od 20 godina je znala sve vlasnike prestoničkih lokala, sve vlasnike klubova, sve kogod ko... Alo bre, pa one su prošle godine oči jedna drugoj vadle u koje auto, koja bila, vidjela sam te u R... Ja ne znam koje će Suki da plati zube. Evo, ajde bre. Zašto se dopisujete s njima? Zašto im šaljete slike? Zašto je neko zbog čega? Da ih jebemo! Samo malo, Kristijane! Čovječe Boži! Milane! Su sve pevačice 90-ih išle sa kriminalcima. Ma, vjerovatno jesu. Sve! Ali gledaj ovo! Ajde, vi meni objasnite! Ljudi! Pa ste li ja ovo? Stani, klošari! Stani, klošari! Ja pričamo da se stavimo! Ali odakle, sad? Ja mi objasnite! Mi veli samo ovdje! Mi ovdje imamo da vidimo gdje se jem! Kristijane! Kristijane! Sa klincima! Kristijane! Ja tebi pričam drugu stvar! Pa igrani tebi! Marko, stanite sveku! Je li normalno? Mi pričamo, mi veli čamo djevojke, jel vi vidite da djevojke od 20 godina ovdje nemaju svoje zube, ljudi? Ona 20 godina zdrava, prava, podrijez, uradi, traži zube od ne od 7.000, nego od 20.000. Ljudi, ne zajebavajte se. 12. Moralo smo potrnuli, dotakli smo plotna, moralo, djevojke su nam plotna. Vladimire, ti se sa tako zabavljao sa ikonom tog da Stanija je pionir cijene priče. Goni kuzava, plašti si se, dimi zove. Onda ti meni govoriš da je nema. Pionir, da si pionir, da zajebavati jeboga ti. Kakve raska Stanije Nataše, nikakva raska. U Ameriku i zaradila pare. Stani ima ekonomski fakultet, završen. Tako je, završen ekonomski fakultet u Americi. U Americi zaradila pare. Škola nije mjerno morala. Kako? Škola nije mjerno morala. Stani malo, stani malo. A okreni se ovo. Jesi li ti prvi čovjek ovdje koji je za nju govorio da je moralna i da nije prostitutka? Za njih, za njih. Za nju, za Stani u Dobrovi. Ne, nego za ove koji nazive nju kurvom. A ono već je kurva, nije to je koja će bi mjerno. A stani malo, da li ti znaš jednu osobu od koja Stani dala pare za seks? Znači ljudi, znači. Da li ti znaš? Da li ti znaš nikom ovdje? Da, ne. Ja nikom ne znam, zato nikad nikom ovdje nisam jozno po sučko. Ona ima 35 godina. Nikad nikom se jozno po sučko. Evo, ti si se prva prošla, što se ti prošla? Ko je tebe uopće? Ja nikada nikom ovdje nisam. Komentariš na osnovu ove teme. Svoje probleme rešavaj, mene ne zanimaš. Pa nema onda da pričaš za sve devojke ovdje da su prostitutke. Što se ti? Ja sam rekao da su uđe. Ja nisam nikad nazvao ni jednu prostitutku. Ali rekli su da su uslužne radnice. Ja nisam to rekao. Tako da, dotakli smo notna. Notna smo dotakli i neka smo, nismo bolje ni zaslužili, Milane. Miki, izvoli. Ko će od vas dvojice? Ja samo da kažem jednu stvar. Ja evo bavim se javnim poslom već 5 godina. I ti si uslužna delatnost. Ja sam uslužna delatnost. Ja za 5 godina ne mogu reći da znam petoro gazde iz Beograda. Radio sam u svim klubovima. A ove znaju svakog. A ove klinke znaju. Znaš onoga? Znaš ovog iz obezbeđenja? Znam. Bila sam kod njega kući. Bila sam... To je nevjerovatno, ovo je tako napredno. Znaju modele auta, felne, gume, opreme. Čekaj, Mićo. Joj, čo mi pa, ti ne bi bio ti da moraš da braniš. Ajde, brani. Slobodne i na slobodi, znači, to je dozvoljeno što se radi. Uslužne, kao što je to? Piće po ti, kao što je da to? Klabi, modi. Pa dobro i prostitutke su na slobodi, Mićo. Kod naš prostitucija nije dozvoljena, znači, ja govorim stoti put. Nikada nisam rekao, ja nema narkotika. Vi što imate dokaze, stavite dokaze na sto, ja ću prvi da je kritikujem. Ja dokaze nema, ja ne mogu ni za kuda kaj da je kurva. Mi što bi mi kritikovali nekog ko to radi dobrovoljno. Znači da nije pojava u društvu, da ne postoji. Postoji, postoji, da, postoji, ali imaš, postoji, ali imaš koje zadnje. Ja to nije dokaz. Samo godina, samo godina, samo godina. Moja čerka, 20 godina da zna, gazi.
se kupala, ima da je vežica za kuku i da je vode kroz ceo Beograd dok je ne sastaju na Beogradu. Onda treba veza za kuku. Milione djela koji su, pa našu spravi kafani klubu. Evo, ali baš vama, ovoga čovjeka treba obješiti, jer on je tako i reklamira nego u kafani. Tako je, treba ga obješiti odmah. Onda na kuku arima, pa došla se na kuki stavite. Mićo, tu se već slažemo, čo mi? Gledajte ovako. Zvajte ljudje. Pa to je normalna stvar, da se takve devojke, brate, znaju menadžere gazde kluba, pa to su normalne stvari. Čekajte, Miki je ustao. Jel možemo čujemo sada Miki, da idemo dalje, imam još 3711 pitanja. Miki, izvoli. Pričat ću tiho, pošto sam siguran u ono što govorim, nema potrebe da galamim. Tiše. Ja ne branim, što kaže Marija, ja branim takve, ne. Ja, moj život nije bio sjajan i bajan. Živeo sam dok sam bio mlađi u bludu i razvratu. Bio sam nenormalan. Bio sam veća kurva nek svaka ovde devojka. Tako da iz tih razloga ne sudim nikome. Mi ne postajemo bolji ljudi tako što ćemo dokazati ko je kurva. Znači, u realitiju mi imamo 100 mogućnosti da pokažemo neke naše osobine, nešto ovako. Najgore kažu kurva, ali nije loš čovek. Da. Tako da je to njena stvar, ona treba, ta devojka koja se bavi time, ja ne kažem da je to lepo, da bi ja voleo da neko moj se baviti, ali ako se već bavi time, ona će snositi te posledice, njena porodica će snositi te posledice, ona sutra treba se, to je njena stvar. A da se ja upinjem iz petine, živjela je nešto, znači ne brinu, znači ja ne mogu da sudim jer sam ja živeo, jer sam ja živeo čudno živeo. Pretošle sezone nazivao jednu djevojku, nećemo je sad imenovati. Dobro. Tom, izvinjavao se posle jer si saznao da je to dečko. Da. Eto, to je istina? Važi. Ja se ne sjećam, dobro. Staniju je nazivao, bre, govorio da je imala seks za pare, pa posle rekao to, a to se ispostavio da je dečko. Nebitno. Bitno je, Viki. Ne vuci me za jezik. Ne, ajde. Niti ime, ne Boga. Da li ćeš ti time opravdati svoje stavove tako što kaže da sam ja rekao? To se stalno ovde radi. Napraviš grešku i neko ti ukaže na grešku, kažeš i ti si. Da. Jesam, to evo, u redu je. Znači, ne osuđujem nijednu devojku, ne kradi ko šta hoće sa svojim životom, jer ali moj život nije bio u prošlosti sjajan, bajan, pravio sam greške koje su isto nedopustive. A ti znaš da javnost intrigira to uvek? Ko se bavi tim, šta je to? Pa vidim da li da je vi to... hoćete meni da kažete da su na televiziji trenutno, evo krenut ću od sebe, čovjek koji je proglašen za nasilnika i koji jeste pokazao nasilje. Dobro, ti se pokajao i govarao si za ono što Kristijan, si radio. Kristijan, čovjek koji je robio koliko, 20 nešto godine, car koji kaže da se bavio kriminalom, on sad kažete da ima 80% kurvi. Da li meni neko hoće da kaže da su na televiziji nasilnici, kriminalci i kurve 24/7? U čemu se radi? Kakav je ovo sunovrat društva? Čemu mi pričamo i sad morališemo tu kao ja sam pošten, a ovi ne valjaju. Mante se te priče. Idemo dalje. Pitanje sledeće.